poslednjim informacijama objavljenim na sajtu preduzeća Novi Pazar Put, probijeni su putni pravci koji su usled velikih padavina snega, jakih vetrova i smetova bili zavejani. Putni pravci koji su bezbedni za normalno odvijanje saobraćaja su Raška Golija, Jankov Kamen, Golijski put i Duga Poljana Ugao. Kako najavljuju iz ovog preduzeća, do kraja dana je trebalo da budu prohodna i preostala dva putna pravca koja održava Novi Pazar Put, a to su Kumanica Bare i Raždaginja Buđevo. Međutim, na Sjeničko-Peštarskoj visoravni i dalje se čine nadljudski napori da se dođe do najzabitijeg sela i zaseoka. Angažovana je sva raspoloživa mehanizacija tamošnjeg lokalnog preduzeća za puteve. Nastavlja se borba čišćenja od snežnih nanosa na Sjeničko-Peštarskoj visoravni. Na licu mesta predstavnici lokalne vlasti. Trenutno čistimo lokalne puteve, puteve do prvih sela, kroz sela da dođemo do najugroženijih, pogotovo gde imamo pozive da je kritično, najbitniji su ljudski životi, to nam je prioritet, a onda idemo dalje redom. Nadam se narednih dana, narednih desetak dana ćemo doći do svake kuće. Sjenička opština je siromašna, budžet mali, bez pomoći vlade Republike Srbije ogromni su troškovi za goriva. Apel možda vladi? Mi smo i pre ovoga snega imali dva navrata snega koje smo uspeli da očistimo bez nečije pomoći, ali ovaj put smo u takvoj situaciji da jednostavno bez pomoći u nafti, u gorivu, u novcu, mi nećemo sami moći ovo da uradimo. Ljudi koji su učinili nadljudske napore da ne bi došlo do većih posledica smrzavanja od mraza i snežne oluje tokom noći 5. na 6. januar na putu Novi Pazar Sjenica na deonici Duga Poljana Štavalj, bili su radnici AD Put Novi Pazar. U to vreme, kada je bilo to baš 5. na 6., ja sam bio tu baš na licu mesta toga slučaja. Bila je prioritet da izvučemo prema ledi mesta ovaj vozila koji su bila ovde u ovom delu Sjenica, ovde u krivine. To je bilo oko 170 jednih koji malo auta. Bilo je prioritet naroda da izvučemo. Nažalost, jedan je, nam je ovaj smrzo i ne znam šta se desilo, baš tačno, nismo mu se narili. Tako da je bilo dosta loše. Ali su bili nadljudski napori? Jesu, sigurno. To smo, znači, i naš direktor što je bio, on je izvlačio narod i znači, naši kolege, svi smo bili angažovani prema radi da se to završi ko treba. Šta reći na kraju? Čudna, a na momente divlja, prelepa Sjeničko-Peštarska visoravan.